Martine, zdravo. Zdravo. Sad sam rekao Marku, na ovom istom mestu, pre dve sezone, razgovarao sam sa Aleksandrom Živojinom Danilovićem. Priča je slična. Naš Piroćanac, Mića Čomi, mi ga zovemo tako, Vidanović, očigledno da ima laku ruku. On je poslao Živojina i on se ovde afirmisao i igrao malo u Švedskoj. Mi bi želeli da ti budeš i bolji od njega. Dobrodošao u Pirot. Hvala, bolje vas našao. Pa ništa, nadam se da ću u najmanju ruku ponoviti sezonu kao Žile, možda MVP lige. Kad ti je Mića rekao, predložio Pirot, šta si prvo pomislio? Pa, ne znam, svidela mi se ta ideja. Je te ubeđivo ili... Pa nije. Spomenuo mi je, ja sam rekao, razmislit ću, prihvatio sam posle, došao sam ovde i zadovoljan sam, mislim da nisam pogrešio. E, to me interesuje. Ovde su svi dobro primljeni. Evo, Raške je postao i naš pirotski zet, što tebi želim ili ne želim. Vidjet ćemo, nikad se ništa ne zna. Ali sve ukupno, kako si primljeni i ovde i u gradu? Sjajno, ovde mi ekipa je odlična, svi momci su dobri, trenira se naporno, ja to volim. Sve je okej, grad super, trener isto dobar, svi su me prihvatili odlično. E sad malo nešto o sebi. Pa, ništa, igrao sam u Spartaku 3 godine. Pre 3 godine igrao sam ovde baš protiv Pirota, kada smo ušli u KLS. Onda sam provao 2 sezone u KLS-u i eto me sad ovde igram 4 i 5. Nadam se da ću pomoći koliko mogu klubu. Šta ti više odgovara, 4, 5? Pa igrao sam više 5, ali više mi odgovara 4 više. Mlad si dečko, kažu. Pa, 22 godine. Dobro, neka bude ovo za početak, vrati se da radiš, dobro došao u Pirot i želim da budeš bolji od Žike, neće se naljutiti. Važi, hvala. Srećno. Hvala.